Ako me za svadbe prsti, pa ukradem. E onda ukradeno vrati. Kom? Pa Bože moj, vlasniku. A bili vi tili uzeti ukradeno? Ja? E, ono što sam ukra. Bože, sačuvaj. Kako te nije sram to i pitat? A ja sam vlasniku vraća ukradenu stvar. Pa on neće da je primi. E onda je to drugo. Onda imaš pravo zadržati. A šta je taj vlasnik? Budala ili raspikuća? I jedno i drugo. Hoćete li da vam rećem ko je to? Ne treba, to ne spada u ispovid. Ajmo dalje. I? Jezik mu da Bog da plazio. Oteka mu kao mrca. Lupež nad lupežima. Farabut, baraba, zvir! Da Bog da se na igri vrtio. Nabola mu se u kolino pa se na njoj obrča dok mu ga le provrti. I tako mu svaku kost i kosticu iglača varduša provrnila, da Bog da. Amen. Prosti Gospe. A Marku, onom naprasitom vepru, onom usprdecanom magarcu, onom usranom vlaju, onoj divljoj volini. Bože, Bože, ne posvetim ako se Marku ne osvetim. Da potkopaješ i ovu državu, kašta si i on. Marku. Ja govorim ozbiljno. Mi možemo namisliti da bude istina. Marku. Sve, za čep. Marku ću pušti krv ispo vrata. Ću puno čekat, a, Iketa? Brzo ćeš mi gotovo. Cakum pakum. Samo da treba čekat na red. Nema vremena. A evo, ako ćete oni puštit, ćete ga puštit. Ja na brzinu, ako je moguće. Sede. Ajde. A vlast je. Zdravo. Ajde, zdravo. Hvala. A izbija džava je odnio svaki dar ka napast. Ka nazdravo. Dobro si se potkožio, pa džika ka divlja trava. Umriš. A oštra ka bodljikava žica. Tako, tako, Iketa. Umekša je pao struž. Neš ničut. Nova ustra. Švedski čelik. Pa klizi po koži ka vriško jajen izgrlo. Baš ti lipo mrlše sapun. I ladi. Klizi ka šampanja. A vidit ćeš kolonje. Ujda i ladi. A ošti sutra u mačkare. A, Iketa? Po običaju. A, oće li ti žena? Nije to za žene. Kako nije? Mačkare jesu za lipe, zgodne žene. Je li tako, Iketa? Onda oće puštit. Vidje se da si puno dželoš. Pa je držiš u vežnji. Ajke ta!
je moja stvar. Razumiješ ti mene, Tute? To je moja stvar. A ne moš ti moj iketa zaključa ženu u kuću. Na dan krnjevala. Cakum pakum. A ko je rekao da ću je zaključati? A govore ljudi. Kažu da si iša u Split tražit oni pas, pas od nevinosti, da zaključaš, da si sigurno dogledaš utakmicu. I da stražariš po noći, da su ti otekle oči od nespavanja, da tiraš oko kuće studente i da nijedan zgodniji ne smije niti proći ispod tvoje kuće. I da je čuvaš a fratri gospu u srebrnom okviru. A da ona, moj iketa, isto dikad zabrti repo. Kada, od kada? Oj! Boga materina i čačina! A iketa, gospu, tvoju šta što radi? A me nije to, nije! Sad ću ja, odmah! Zaustavit ću ja krv! Evo. Sebi ja zaustavi, ruku ti džaba zaustavi! A me nisam ja kriv, Šerban! Boga, iskrsta, Boga sme prikrat! Ono džubre od čovjeka, oni smraj, draj! Ušijestio me! Pa šta se ne ismijete? Ridikuli! Čačina i materina! A kako bi bilo, iketa, a da mi tebi zabranimo rad, da? U tom slučaju, Pjerinko Bul ne bi dugo živio, to mu ja kažem, pa nek ni mene nema. Cakum, pakum! Dobra misa, dobro sme sitija. Moram otići u farmaciju. Ja kažem, neka ga ikite ubije. Razbojni, škarpijun, posko. Uši mu odrizat. Bisne pase, na njega pošli. Začepi ga ka ruku od aborta. Vice je. Ko? Ne razumim. Ko bi to moga bit? Čovjek od zloče i opačne. Pa to bi moga bit svaki čovjek u času napasti. I da sam ja sličan tom čovjeku. E, hvala ti. Hvala. Zašto se smijen? Pa kad lupeš, ukrade i tvoj Bog mi se smija. Kamo neću ja? Kaže pop da mu je Bul diga tabakeru. A meni je bacio na glavu škartac jaja. Zato i smrdiš po friškinu. A zašto ga pop ne tuži? A tabakera nije popova. A pop kaže za Bula da je farabut i zvir u ljudskoj spodobi. Gore od toga, razbojnik! Bisni ga pas izgrizada mu. Iket ti zabran da brije, pa će ga iketa maknit. Crka ka nišna. Džigericu iščupat, pa isickat nesit. Prste mu sasvić prste. Otrovu. Skotu. Ja kažem, iket ti zatvor brijašnicu, pa će ga iketa likvidirat. Lako. Lako. Tako. Lako. Ti bi mu... Iščupat džigericu. A ti... Sasvić ga prste. Ti... Uši odriza. A ti... Ja bi bisne pasa na njega puštio. Ti bi ovo, ovi bi ono, a moj Marko bi ga likvidira. A ne bi ja, već iketa. Lipo. Od govna učin spomenik. Lipo. Pa on bi itija izazvat rat protiv sebe, tako bi postao slavan. Čovjek od zloće. A šta će nam mrtvi Bul? Šta će nam? Kakvi bi mi izgledali da nema njega? Svi su ljudi potrebni, svi. A on je naša radost. Tako to treba gledat. Radost. Radost? Žalost, a ne radost. Nesrića, otrov. Slažem. Ali svoj svoga nadjamu, ma ga neću unutra bacit. Bul nam treba živ. S kim bi se mi igrali da njega nema? S kim? Na koga bi se švokali? Evoka se osvećuje vami, osvećuje se i meni. Ne dolazi mi u kuću, nemam koga grist. Z-
za svetom jutom čovjek vično žudi, jer mu mnoge krivde zadavaju ljudi. Ovo su oni pravi organizatori karnjevala. No. Karnjeval ne fali. La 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 la. Strugalca, guapeto, hajte gori na čašu domaćeg. O, odmah, odmah. E, evo nas, evo. Primo i lipo, mudro. Živili! I veseli bili. Ajde, opet karnjevalsku, onu veselu. Nu, 3-4. Za sveto ljuto čovjek mislo žodi. Odmah, odmah! Odmah, za sveto ljuto čovjek mislo žodi, jer mu mnoge krivde zadavaju ljudi. La, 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 la. Natrag. Ima vremena. A dotle ćemo mi platit, unajmit škrgaljicu i gobita za veliku igru. Kakvu igru? Za karnjeval. Popodne, večeras. I cilu noć. A ne zna, zašto bi njima plaćali? Karnjeval će i onako bit. Karnjeval će bit. Jesi li čuo šta su škrgaljica i gobito spivali? Za osvjeto ljuton čovjek vično žudi. Jesam, vice, ali šta... Pa onda trebaju spivati neku pismicu. Za nas, i mi smo ljudi. Pa to ćemo mi brzo. Kome god doćete. I upravi čas. Skupit ćemo dobrovoljni prilog za škrgaljicu i gobeta, a on će nam upriličit lijepi krnjeval. Posve lijep i fin. Jel' tako? Da ga se svi sićamo. Jeste li ili niste za to? Ajde. Dobar kak.
ka belze. A plas nošam, ka mazga. Nože ću vas sickat, satarom ću. Evo, vidite, jedino dikad zabeštima. A onda mu damo mlikice. Za purgativa. Pa zaspe kad ide, ka beba. Beštje i ljudi, uši šibajte. Puno smo u njega ulili vinčne. Ja, dok smo ga umirili. I zafagotali u pašice. E, ka bože moj. Dite očućina. Onda smo mu dali purgativa. U mliku, obilato. Ka za konja. E, tako da se šta prije olakša. Obilato. Sakat ću vas pijančine, a neću onda plakat. Au. Jesli mi se malo razbistrla dušo materna. Jesam. Evo, ukupiš li šporku. Eto vidiš. Moj sinko, šta je čovj s tobom bolji? Ti sve gori. Pa divlja zvir, iz crne šume. Crno ću to iglom šarat. Napiću ti na tu gadnu facu roj osa. Ne pio, ne jio i ne spava, ako se ne osjeti. Ako... Nemoj tako, srce mat. To govori cijelu godinu, uvijek da će se nikome osvijeti. Kada je navijen? Kada je lud, išem pijan. Bože, oprosti. O tebe ću krivalju činit, gobeta, a tebi ću škrgalice zavezat jezik u čvor, pa ću ga buskat koprivom. Ne, nečista jezika. Malo me treba da ti odmačišće, nje odmah. Ubila to ona. Gospođo, mali vam je jako neodgojen. Jako! Nije spava, znate, a može biti je i gladan, srce materno. Evo, mala. Evo tebi, malo mlikice, milo će do moje s purgativom, tako. Čekaj, polako, ovako ćemo. Mamica će ti najprije malkice začepit nos, tako, pa ćeš ti zin otvorit ustašca, evo, tako. Kucaj, pjeriko moj, izdavi. Mika mi daješ pijančinu, Mika. S purgativom, Lika. Pita još, lakomci uvijek malo. Nije, nego zdrav se rodio. I razvija se. Evo, vidi još kako se smije. Ja ne znam šta ću odnosi. Radit. Kad me odvežete. Sve se zaplete uz našu pomoć. Zapliča i on nas cijelu godinu. A mi njega na dan krnjevala. Ali on će to zaboraviti, jeli pjeni? Neću nikad. Ne vidio, ne pio i ne spava. Smrad će se opet skupljati u njemu. Pa ćemo ga onda do godine opet očepit. E, na dan krnjevala. E tako, to iđe. A kalenda. Muzika. Na dan krnjevala, valja šala svaka, ne sami civic i podmetaljka kvaka. Valja čak i sina, koja kratko traje, sve to običaj nam krnjevala daje. Nemojte žaliti kava, ja zabibarim. Svima, žarac, jaštericu, igle, nokte, čavle, roge, svima, ugrist, zaparat, ubos, bez pardona, svima. Odmah će tebi mama oprat guzu. Odmah. On se ulita. I čovče,
Sjeti se da si vrabunjak i da će se u vrabunjak pritvorit. Ko je to? Ko si ti? Ti. Ti. I da nam ne bi brzo ovo tega papke, mi smo te pritvorili u dite ova dva mjeseca. Ti? Ti si. Da nam još dugo živiš. La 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 la. Često puta tuđa ruka kolo vodi i osveta pusta osvetnika zgodi. Jer roštica svaka ima do dva kraja i kad ga ne tražiš, eto ti bile. Dođi sutra kod mene na preferans. Vice. Ti. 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 Sigurno ćeš dobiti. Govno će ti opet voli sreću, a možeš biti i meni. Zdrav se čovjek uvi, pošalico kali, a bolesta nikad nema. Ga je gledat. A da ti pravo kažem, dođe mi dikad žalost. Smiješno je žalostno, iđi uvijek pod ruku moj čovjek, a gobito je škrgalica. Neka zaslužio je, razdužili se. Je, pa će nas on opet zadužiti. Hoće, hoće, sad je na njemu red, samo kako, na koji način? E vidiš, u tome je lipota sutrašnjeg dana i svakog novog dana. Danas misli da je Bog, sutra shvati da je rog, pa me trije jezičku, nada klije kad na čud. Oj, oj, čoviće meden čavle, daleko će zać, rođen na te igle čavle, misto sriće nać. Oj, čoviće meden čavle, daleko će zać, rođen na te igle čavle, misto sriće nać. Dikad pijan, dikad stup, dosta mudar, dosta lud, i bio bi dobro time, da maravo nije vrime. Oj, aj, čoviće želje mnoge, ostvarit ćeš tić, ali sebe nadi noge, ko zna kad ćeš tić. Aj, čoviće želje mnoge, ostvarit ćeš tić, ali sebe nadi noge, ko zna kad ćeš tić. Drugo me valovo plivo, me neće ni slavka. Oooooj. Slušaj starijega, pa glavo nujemu. Oooooj.